butter, dog. Dog with a butter. Vomit dog. Plac iz povraća. Pojao je sardinu u konzervi, onda to iz povraća. E ljudi, evo nas u Master sportskom centru. Išli smo kod njih na stoni tenis. Goca je bila malo bolja od mene, moram da priznam. Malo, dobro, uništila me. Redovno smo išli kod njih da treniramo mi ovako sami da igram. Ja smo skontali da oni imaju mnogo više toga da ponude. Da. Kontaktirali smo ih, dali smo dozvolu da snijamo. Kažu, evo ljudi, čekirajte sve. Imali smo vrijeme kad nikoga nema. Pogledajte ovo, ovo se meni jako sviđa. Iako igraš svoj tenis, ti imaš i duš. Ovo je vrhunac, znači nemaš ništa ovako u Srbiji. Stvarno su najjači. Ajde igram ono VIP dijelo. VIP dijelo igram. Ooo, može. Toliko je VIP da Goca ne znam da otvori, bre. Uff, VIP 01. Cs, šta da kažem, ljudi? Trici smo se samo zagrijevali tek i već je bolje od mene. Ne znam kada ću brati da pečem tog vola. Ali jedan ću pobediti i sa Danny Duncanom ću da okrenem vola i nisi pozvan. Ali kako igram neće biti skoro. Moram krenuti na privatne časove, moram biti bolje. 21-18, sve sam bliže izjednačeno. I na kraju sam pobedio sljedeća dva seta, Goca izgubila. Sljedeći put dižemo 100. A doneću ja cigle neke podmetnem ispod. Ja sam samo tu. Nije kao ono što smo sad počeli sarađujemo s njima, ali ovo je bukvalno najbolj tartan koji sam ja bio. Bio sam brdo tartana. 20-55, puno mi, to je više od mene. 110 kila, šta je to za tebe? Šta mišljamo, mogu ja da gurem 150? Opa. Koliko je dobro tartane, ja ne vem bre. Goca diže 150 kila. Gdje su muscles, gdje je muscles? O, butke, gled šunke. Ne, ti pojma šta smo sad doživjeli, pokušali smo samo da se istuširamo i završili smo to Arapskoj oluji. Jednom kad ne bi bilo ovdje gužo, doćemo sami onako sve da snimimo, onako temeljno. Sad smo proživjeli, znači nije bilo dobro. Dobra voda? Jako dobro. Dobra? Ajde. Toliko se osjećam buži, brate, to ne realno. Možete naručiti hranu, se odmarati i jedete posto. Wow, a? Wow, brate. Niko me nije mogao pripremiti za ovo. Jako, bilo dobro. Ja sam se oduševio stvarno, znači ako ste u BG-u i možete ovo sebi da priuštite, vredi. Idem da jedemo, da malo ubacim proteina. Klip se eksportuje, trenutno je 9:30. Ja ceo dan montiram, izmontirala sam dva klipa. Da imam što radi Dario. Dario je vredan, drži slušalice. Dobar dan. Dario je vredan, drži slušalice, mora da znači to da montira. Nisam puno igrao danas. Češ zanim da pogledam koliko sam igrao. Ajde. Uff, malo sam igrao. Čekaj da zoomiram. 6,6 sati. O, si normalan. Ljudi, rastanak, idem za vikend u Žernik. Ti ćeš Gocu puno mi fališ. I on će isto da mi fali. A znaš ko će mi najviše faliti. Cyberpunk, ljudi, juče sam uspio da odigram samo 11,2 sata. Plan je bio da izvučem 16 sati jednom danu, ali nisam uspeo. Ispostavilo se da moram da jedem i da idem u WC se tuširam. A sad imam Žernik i neću igrati Cyberpunk 2 dana. Ja sam upao neku gužu pa mogu i da vlogujem. Zamijenio sam ljudi zimske gume, bio sam sad u fotovu kod Mladena, sećate se njega, majstor koji spasi Citroena. Da ste mjestoš neke stvari, mi smo uvijek. Prodaju svi 4 dizle. A kako su proverili kod curi 4 dizle?
Zapičem za ženik, malo sam se duže zadržao što toga što sam planirao. Jeci položila kola, ljudi. To mi je jedna od glavnih stvari. Zašto želim idem u ženik i to mi je jedna od glavnih stvari koja mi onako baš uzbudljava u ženiku. Naravno, disnotor je. Ko ne zna šta je disnotor, nek ostane tako. Ko je položio? Ko je položio? Udala sam u glavu. Izvini, jako sam happy. Nemoj igrati Cyberpunk. Mars, ti si igrao? Palio sam juče da snimim jedan gameplay. Sad imam 11,5 sati gameplaya. Za jedan dan. Znači, nerealno, nemoj igrati. Ništa drugo radi. Ove easter egg ove na Witcher 3, brate. Sve, i portal, brate. Portal ima easter egg. Znači, nemoj igrati. Pogledajte, ljudi, ovu mesinu. Ove godine smo 3 svinje obradili, to se još uvijek obrađujemo. Radi se punom parom, druženje s familijom, pričanje. Ja sam malo izolovao, pošto solim meso. Ako solite meso, imate neku ranu na ruci. A, ubrati. Nije smiješno, nije zanimljivo. Sol. Inače, sol je kao konzervans u suštini. I skimi i tako ti što nemaju zamrzivači, iako je kod njih i ovako ladno, oni samo usole. Ali nemam pojma za skime, nemojte. Nemojte mi citirati nešto, ne družim se puno s skimima. Ne! Zamasio sam kameru. Ne, a meni ruke masne. O, kakva je. Znači ja tako lijepo mi sjeću. Dobro, šum. Legla mi kao budali šagar. Evo, znači, tamo je 40 kila im ukupno, što znači da moram da mešam ovo 40 minuta. 40 minuta. Aj, ono šako ladno. Prvno prsti već. Ne, a moram se vezati, ti prvi put voziš i da se ne vežem. A šta je ovo, evo, gledaj. Oh my god, ljudi, jeca vozi i mislim, nije da je ovo da mi jeca prvi put vozi. Ali jeca prvi put mene vozi u grad. Osjećam se nevjerovatno, osjećam se kao da, kad god si ti pored mene, ja više neću voziti kola. Danas je dan samo prošao, ali kad sam s jecom, dan tek počinje. Tako je, bre! Ljudi, stigli smo do Subotice, ja jeci reč nisam rekao, znači sve sama je radila, ja sam šokiran, ja čekam da me voziš u BG i po BG-u. Čemu mora snijati takav story time, brad, ali dobro je, sve je okej. Deda heroj, brad, s ostalo snova. Gde si izgubio u ideji? Bog te mazu. Išao u prodavnicu, a? Koliko je sati bio izgubljen? Od 2 do sat, ko ne znam koliko sati. Koliko je sati jedan? Pol 7. I se vratio bar Kjera? Pa kakav Kjera stigla? Kjera nijema. Ti se boravio na Kjera, pustio. Otiće pa onda ga traži. Dorovodiće ga? Dorovodiće je završio, onda se odatle znao vratiti glavnim putem. On se izgubio ovim ulicama dok je tražio Kjera. Aha. To je rekao, bre. Evo i Kjera. Evo ga Kjera. Kjera se vrati. Evo ga Kjera. Sad ću ga ja pustiti. Jel to vaš Kjera? Tuđi Kjera, dobro je. Dobro. Dobre. Story time, niste da snijem, pošto ne daj Bože ako nešto loše zdesilo, pa kao nećem snijati. Glavni deda si izgubio već 4 sata. Bio im je neki čovjek ujutro tu u kući i otvorio im je kapiju i nije zaboravio da zatvori, pošto kapija se zatvara samo na zaključavanje. I ostavio otvorenu kapiju i Kjer je pobjegao. I naš deda je otišao traži Kjera u pola dva. U pola dva. Kao što ide napolje mrak sada. Sada je 6:23, znači pola 7 računamo. 5 sati. 5 sati je tražio Kjera, u suštini on je tražio Kjera i izgubio se u ovom njegovom kvartu. I onda je odlutao jednom dosta, pa mislim,
Za nas nije to baš dosta, ali... Ali ovaj... za njega koji ima 87 godina. 90 godina ima da zaokružimo. Onda smo se uplašili, naš, ne bože deda negde, možda pao se ruši se pa godine li u bolnicu, ovo ono. Glavom, niste da snijemo, ali eto sad je vratio se deda, našli smo ga. Ali, ja mislim da oni ne, ne znam da je to njihov kjer, bre. Ja mislim da oni. To je njihov kjer, tako? 100%, znači 100% je njihov kjer, tako? Isti, a i hoće da uđe u to vrlo. Ajde da ga prebacite lijepo ili nešto. Možda nije njihov, pa neće, nego traži sutra. Naši roditelji su kupili stan u Subotici. Hell yeah. Jedan dan kad se bude zanimljivo, snimit ćemo ponovno ovaj video. Ali ja nikada nisam bio u tom stanu. Jeca je bila koliko puta? 5 puta? 500. To je prvo parkiranje, ovako si parkirala. U žbun. U žbun je spark. Nisi mi navigirao, ja sam lepo stala. O, brate, velik je stan, bro. Već je na ovom našeg odbija i skoro. Nisam ja srušio. U, terasa. Pogled je jako bitan. Skoro sam prošao kroz ovo. Brate, dobar je stan, iskreno. Ja sam kupio ovo, ne znam šta je. Rekao si mi ti si ovo, već ti si nosiš odgovor. Ne! Kako si stota? Malo teško si zagrizan. Šta je? Čudno, ovo prvi put jedem. Prestani. Eče, tako da imam nešto novo u prodavnici, ja moram to da probam. Neki novi puding, mi nemamo kašiku. Ajde, dodamo sam vrijeme. Pogledajte koliko je dobro. Kakšta, nemoš se sad češaš. I već kad smo Subotici, ja sam bio fazonom, brat, hajde podelimo jecu jedan burek, nećemo puno da jedemo. Kao i jedan burek, već kad smo u Subotici, u mestu najboljih bureka, hajde bar pojedemo pola. Ajde. Ja se ljudi totalno promijenio, meni inače stalno ljudi komentarišu na bilo kojem novom klipu kao jedan lajk i jedan burek za sića, ja nisam jeo burek, brate, jednog godin dana. Imam da subotički burek išta promijenio. Zašli ja ne jedem burek. Ali je dobar. Dobar burek. Ja nisam znao da sam glavan, kako je dobar. Jedini raj. I ovaj sljedeći za ovaj. Hrana je fina. Ali čemu dobra klopa ako nema emotivne vrijednosti? Ovo je pitanje koje će pitati do kraja vremena. Ne mogu da dohvatim tvoje govno rukom. Beže, hoću baciti van kontekst. Hoću baciti van kontekst, to je jako jecko. Ti znaš da ja mogu podelim jabuku na pola samo s rukom. Rekao si rukom. Rukama. Rekao si rukom. Rukama. To što prinosiš čelu, ne... Aaaa! Ne, rekao si rukama! Aaaa, gledao sam klip, brate, treba bude lako. Može da kad raste. Evo ovako, uzmi i... Aaaa, ne! What's up guys, today I'm gonna show you how to rip an apple in half with your bare hands. This upper, the upper part of my palm. Ne možda prst. Nije vredno, glupo je jabuke! Dobro. I ovo boli, vrat. Gle, u uši. Ne može. Ova rasa jabuka je prokleta. Nisam racist, ali sam. Aj, vodim na kontijenje da bacim ovo. Ne zaslužuje da bude pojedena. Otvoren je to žuto, otvoreno. A dobra jabuka, žao mi je. Slažem, stajem da uzem još jedan zalogaj. Ne, ne! O, kako si odvratan. Šta? Vadi, uzmi još jedan zalogaj. Ne! Bolju, ne! Stop.
Ovo neko smeće iz bolnice. To je čisto 100%.